Как вы живете? Вот у судьи. Добро пожаловать. Ljudi, stigla je poruka. Pažljivo odaberi blago svoje. To je to. To je sve. Mislim da je dovoljno. Još jedan izumar okreativnih poruka. Da, su zaposlili nego profesionalnu pisa. Kako biš je profesionalna. Pažljivo odaberi blago svoje. Vodurina neka i dole, kao oni su imali prošle godine kaveze, ali neke pa su izvlačili. Stvarno? To je to lično. Veza, ali trebali bi da se dogovorimo i ko će da puzio. Ja prvo kako je igra, pa ću vam dobro da ono koji ću igrati. A vatre, ne kurs. Možda nam daju čistu odesu, ali to nam najmanje treba se. A zamisli da je igra u te kafeze, ima puno stvari. I ti uzmiš jednu četkicu za zubi. Ja bi uzeti pivsku stvar. Nije bi ti za šatorsko krilo tamo ovdje. Da. Gajda. Onako ne možeš da izraniš nazad, ali vrati, ali litru rakije. Znači, gurneš četkicu za zube, gurneš tiradu i flašu rakije. No, haos otvorio. A dobro, lideri pecaju tako i dalje. Da, da. Dobro, vi ste tu uloge nekako rasporedili mnogo brže u konsolidaciji. Kao u principu, da. Znaš, tako da. Ali isto i kod nas, ono, u fazonu, muškarci su ono, pa ono sve rade, mi žene ne radimo ništa, znaš, tako da. Strašno. Međutim, stvarno sam shvatila da su samo jake žene suvišne u Survivoru. Slabe nisu. Pa jeste. Znaš, slabi im trebaju, nešto malo tu se isplete, tačno, malo će se kuva tačno, eventualno. Tačno. I to se uklapa u stereotip i onda se izbacuju kad je potrebno da se izbacuju. Mada u osnovu ja sam im tražila da glasaju za mene, zato što totalno sam se, znači atmosfera u tom plemenu je... Ne želiš da znaš, stvarno? Sve nas je manje koliko mene u selu, naravno. Tri sela. Po 1300. Ne, ukupno. Što ti da budeš popularan? Pa već mi je 1000 i po ljudi. Može ovako? Ma, bova mi može se, meni su jedni. Dajem dva. Lepi će broj mi poruči. Ali ovo je zadnji. Ovi se ananasa, nije ovo. To je to. To nam je što nam je. I ko zna mene i ko vidi da sam pojel ovo da mi je doručak. Neće što je ne mali sraom. Kad moji to vide, neće verovat. Učni pozit. Kako je, vreći, sineć padala, ne bi trebalo da pada kiša, naravno, tri dana. Ako mi se ovdje išlo i tebe prebacijenja. Tebi ga, bre, na mene ti samo ostavi. Pa jest. Jo, bi trebalo da mu stoji tu. Ne valja više. Ne vredi da stoji na otvorenom, moramo i za njega da sagradimo sklonište. A za nas nemamo sklonište, ja. Pa dobro što nikad fizički ne treba biti psihički. No, kako? Fizički nula, bre. Nula, psihički. Ja mislim da za ovo ne može biti spreman na biljadinu ako možda izgrš. E to, to. Za to, vrati, da možeš trčiš. Fizika ovdje ima samo malo pica u igricama, to je samo, ovo ostalo ništa. Manobo, bacite pogled na novo pleme Gadang. Ana je izglasana na plemenskom savjetu. Da li ste to očekivali? Ne. Koga ste očekivali? Milan. Da li vas je ovo iznenadilo? Da. Hvala. Još jednom se borite za nagradu. U moru se nalazi 6 sanduka. Vaš zadatak je da pre drugog plemena na obalu izvučete bar 3. Pleme koje prvo otvori sanduke, pobeđuje i osvaja nagradu. Da li su pravila jasne? Da. Danas se borite za više nagrada.
U sanducima koji su u moru nalaze se razne stvari. Harpun, krov protiv kiše, maske i peraja, petrolejska lampa i krevet sa jastucima i pokrivačima. Na sanducima se nalaze simboli koji vam ukazuju na to šta je u njima. A samo od vas zavisi da li ćete uzeti taj ili ćete produžiti po neki drugi. Pleme koje pobedi osvaja ono što je u sanducima. I još nešto. Pleme koje danas pobedi odmah posle borbe odlazi na bolje ostrvo. Gadang, vi se danas borite da sačuvate svoj kamp. Da li vam je to jasno? Imate minut za strategiju. Da veslamo, ko što veslaje u životu ne izbira. Moramo da gledamo ljudi. Svi? Ja sam lijepo rekao, jedite vi niste htjeli, sad ćemo da počkamo i to je to. Nekaj bitno nam je da biti i krov. Petrolejka, petrolejka. Sad će nam harpun kad nemo ni sr. Ja mislim da četvro veslo. Ja plivam ispred ovoga splava. Četvorca, četiri muškarca nek veslaju. A mi ovdje otvaraj jastu. Zamisli da mi uzmemo ono ostro njihov kamp živo sranjeno. Pa to pričamo, naš kamp, tako lezi. Računajte, 20 kilo pirinča ostaje njima. Da, veće. Konzervi 5, 6, koliko je 4? 1, 2, 3, gadan! Da, ostavite mi. Ajde ih razbijemo. Za Manobo danas ne učestvuje Branislava. Spremni? Na moj znak? 3, 2, 1, sad! Zastave su merilo od zastava. Veslate, bravo! Na obali su ostali za Manobo Nemanja i za Gadang Predrag. Njihov zadatak je da na kraju borbe otvore sanduke. Po 8 takmičara je na splavovima. Samo četvoro može da vesla. Po jedan takmičar iz svakog plemena sme da skoči u more da bi oslobodio sanduk. Sanduk za Manobo oslobađa Srđan, a za Gadang Teja. Gadang je u blagoj prednosti. Do prvog sanduka prvo je stiglo pleme Gadang. Sada ćemo vidjeti da li će ga uzeti. Međutim, oni su prošli prvi sanduk. I krenuli ka drugom. Gadang je za sada u velikoj prednosti. Manobo sada menja svoju taktiku i uzimaju prvi sanduk. Manobo je uspeo da stavi na splav prvi sanduk. Isto to je uradio i Gadang, upravo sada, po jedan sanduk na splavima. Jedan za Gadang i jedan za Manobo. Gadang ide po drugi sanduk. Sada pleme Manobo skraćuje svoj put, ide dijagonalno od jednog sanduka koji je dijagonalno od njih, pokušavajući time da uštedi vreme i da dođu prečicom do sledećeg sanduka. Međutim, Gadang je sada jako blizu svog drugog sanduka. Kiša sve jače pada i otežava našim takmičarima. Teja pokušava da oslobodi sanduk. Pomažu.